Željko Trbojević nam dolazi na scenu kao i Arsena Sapi. Željko živi u Korbi u Engleskoj, a Arsena u Beočinu. Kreće prvi Željko, ostani đubre do kraja, riblja čorba, prva pesma, ovde su supruga i mama, dobrodošli. Hvala. Poštovanje. Dok stojim za šankom, delimično pijan, mrzeći pomalo i sebe i druge, ubijam lagano konjak cigarete. Prijatelje dobre, moje verne sluge, nisam od onih koji cvile. Više te nemam i šta tu mogu, ja ću se posle odvući kući, samo da popijem još jednu snogu. Nisi valjda luda da se stidiš, što si me prognala istočno od raja. Pa se ne smeši kada me vidiš. Ostani đubre do kraja. Otkud on u Engleskoj? Pa, posle rata otišao. Može samo da pozdravim cijeli Korbi, cijela telje i puno poljubaca našoj djeci. Lep od vas. Tri glasa. Pa evo, Bosanac, Ceca, Đorđe. Miligram sa virtualnom gitarom. Lepo. Pa nisi valjda luda da se stidiš, što si me prognala istočno raja. Pa se ne smeši kada me vidiš. Ostani đubre do kraja. Idemo dalje iz Korbija, iz Engleske, prebacujemo se do Beočina. Arsena Sapi, je li tako? Ovde su kum, tata i drugarica, je li tako? A Kana Nane, Ljilja Stojanović, prva pesma. Ona je u timu kod Ane Bekute. Vežbala sa njom, imala 6 glasova u prvom krugu. Izabrala Anu, je li tako? Sušu karhinele, anglo nebeša, celo dive, celo rad, džilobaja ebeša. Nadi klape kastici, nadi klape kasnane, je kavere ano zori i klinama sare. Ima Arsena, 4 glasa ima Željko. Idemo dalje, ponovo Željko. Kome tero, Babe i pesma iz 90. godina prošlog veka. 4-4 je trenutno. Da vidimo koliko je Željko veseo, kakvu energiju ima. Evo Marija na nogama kao i Đorđe David.
trenutno je 5-5. Sticajem čudnih okolnosti, dok sam tonuo do sadu, ruku spasa si mi pružil, a ti me si me ti zadužila. Znao sam da si prevrtljiva i na onu stvar nasvrtljiva. O tebi sam čuo za da iz kuće izlazim tad ja, ali ja je nisam slušao. Tebe sam te noći probao. Kome tero da te volim, a kome tero, a kome tero da te volim, kome tero. Da te volim, ma kome tero, ma kome tero, da te volim, kome tero. Evo radosti, 5-5, mama, bravo! Mama i snaja, zadovoljni, idemo dalje. Ponovo se prebacujemo do Beočina. Arsena Sapi, devojka koja još nema 18 godina, bar prema ovim podacima. Evo sad je tu i brat, je tako? Za promenu malo. Aj, vino, vino! Zlata Petrović, druga pesma. Kum hvata ritam. Bakšiš da nema, ali će biti. Biće. Gde tu noće svi? Podigla je publiku, podigla je i Popovića Sašu, koji nije igrao još od koncerta Slatko Greha 1991. godine u Michiganu. Od tada nije igrao. Vino, vino, to crveno vino, biće nama fino, u crveno vino. Hajde, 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 sipaj nam. Čestitam i tebi, svaka čast. Ajo! Koliko smo se pozvali u ovakve situacije. Bravo! Bravo! Sjajno, čestitam vam od srca. Kakav par, kakav je ovo jukebox bio, ovo babe, pa onda Zlata Petrović. Lom ste napravili, ali svaka vam čast. Pa nisu valjda suze. Malo suze ima, ovdje je ovaj. Bravo ljudima! Tako je, bre, muškarac plače. Tako je. Tako je. Ali nemoj da se brukaš, molim te. Predstavi nam se, izvoli. Ali vidi, tako se zaslužio šestice, on je izgoreo na bini. Tako je, to je unutrašnje sagorevanje. Jeli? Ovo je bili topi, moraš... To je unutrašnje sagorevanje. Samo moment. Engles.
predstavi nam se ponovo još jednom. Čekaj. Ti si iz kog mesta ono iz Engleske? Corby. Gde je to, blizu? Mali grad pored Leicestera. Pored Leicestera? A gde ti je to? Aha. Čekaj, ali prvi put, ko ti je došao, majka i... Prvi put nisam imao pratio. Ne, sada, ko ti je... A sada? Prvi put, ko ti je došao? Supruga. Dobro. Moram, znači već 2 meseca spavam na kauču. Jer prošli put, majke mi, prošli put kad sam bio, spomenuo sam i decu i sve, osim supruge. Sad, znači, veliki poljubac. Ajde ih vidimo, daj da vidimo majku i suprugu. Čestitamo. Da. E, pa dobro, od večera se vraćaš u bračni kreć. Ja sam morala lično doći da se predstavim, zato što me prošli put nije spomenuo. Sram te bilo, da. Hoće li se od večera se vratiti u bračni kreć? Odakle je Željko, sem engleske? Da, Trbojević, odakle si ti? Rođen iz Osijeku. Dobro. Kao moj mentor, rock and roll. A iz Tenja, živio sam u Tenju. Tako je. Tenje. A iz Tenja? Osjećani moj. Pa da se budemo predstavljati, će minut ceo. Je on muzikalan. Dobro, imamo od 6 kandidata imamo 5 šestica. Mora da radimo preglasavanje. Ne, neću. Ne, mora. No, ne. Pa Maro, no, mora. Ne. Ali ljudi, pa on posle računaj. Čekajte. Ne. Ali imamo 18 kandidata. Ma ne. Šta ako se desi 11 šestica, znači svi koji su... Neće se desiti. Ja hoću da kažem samo jednu stvar. O, imamo još 1, 2, 3, 4, 5 parova, koliko već nije ni važno. Dobro. Ovo je za drugi krug najbolji par. Ja se to... Hvala vam puno, možete ići kući, ovo jeste prošli u sljedeći krug. To se nikad nije desilo, ali evo, Pobojić je odlučio. Teška srca, ali ipak je odlučio. Mili, smanji, daj da budemo realni i da pričamo kako te... Realno je, daj da pričamo. Pusti Popovića, šta si pao u vatru? Ja vam samo kažem da možemo da imamo problem. Nećemo imati, ne izbacit ćemo. Možemo da imamo problem takav što možemo da dođemo do 7. para i da ispunimo kvotu i zadnja 2 para ne moraju da pevaju. Ja ću uzeti to stavljeno. Evo, ja ću uzeti to stavljeno. Pa to mi ne... Pa ko je znao da ćemo u prva 3 para imati... A daj, brez da slušaju ljudi, bilo dalje. Pokvari, strašno, ženje. Rekli smo od početka, prozivaju nas od početka kao da je ovo loša sezona. Ajde večeras, pošto ja vidim šta će se večeras desiti. Ako bude bilo toliko dobrih ljudi, pa neka idu onda svi koji treba da idu dalje. A ovi dvoje sigurno zaslužuju drugi krug. Sigurno, svako u svom momentu. A mi smo sad predstavili momka, nisam da predstavljamo. Predstavi je. Evo ti Snežana. Čekaj, polako, Đole, bit ćeš na televiziji. Arsena Sapi iz Beočina. Arsena Sapi. Arsena. Arsena. Sapi. Hoću još jedno. Hoću da čujem komentare, izvoli Boski. Otro mali. Šta, idu oboje, hvala Bogu. Pa, ne radi se da li idu oboje, nego kažite, pohvalite malo, pevali ste dobro. Ej, ništa ne znate, bre, ajde idete oboje u sljedeću. Hvala puno. Hvala svima. Doviđenja. Doviđenja, sve najbolje. Kakva je ova noć, šta li nas neko čekuje od nas, evo, ne znamo ni mi sami, ali prema žiriju čini mi se da imaju i tekako jaki kandidate večeras, tako da vidjet ćemo, navijamo za sve, naravno.